Šta li je ti tražiš? Ručak. Ja već pomislila da radiš gimnastiku. Zašto? Zašto da radim gimnastiku? Zato što više od težine ne možeš da se podigneš sa poda. Ko kaže da ne mogu da se podignem? Pa ajde, podigni se kad možeš. Samo sekunda mi prođe nesvestica. Imaš i nesvesticu. Pa znaš, kad sagnem glavu ovako nisko, pa kad dignem je visoko, oko očiju počnu da mi igraju neki plavi kolutići. Do sad su ti igrali crveni kolutići. Ti crveni su bili od malokrvnosti, a ovi plavi su od gladi. Od kad ti to gladuješ? Od kad imamo novog upravnika, zabranio da se jede. Ne da čak ni đevrek. Od čega li si onda tako debeo? Od sedenja, gospođo. Ja na poslu sedim potpuno nepokretan punih 8 sati. Ni da mrdnem sa stolice. E pa mrdni sad. Gde da mrdnem? Ama čoveče, ni ja nisam ručala. Iskuvat ću samo kafu. Samo kafu za ručak. Onako domaćinski baš. E pa ja moram da idem na sednicu veća, posle toga imam sastanak saveta, osim toga odlično se osjećam i svi mi kažu da izgledam božanstveno, a ti se pogledaj kako ti izgledaš. Kako izgledam? Kao svaki neaktivan muškarac. A u kom ste smislu to mislili neaktivan? U svakom. I u seksualnom, i u društvenom. Za seks ćeš da izvineš. Tu sam još uvek drčan. Samo ti, gospođo, prešla si u zasebnu sobu. Pa ta soba nikad nije zaključana i ne nalazi se na Kanarevom brdu, nego 2 metra od tvoje sobe. I naravno, gospodinu nikad nije palo na pamet da pokuca na vrata pa da uđe. Ja ne volim da se namećem. Jo, pile moje, ti nećeš da se deranžiraš. I drčan si još samo na hranu. A voliš me jedino kad držim lonac u rukama. Gde ti te lonac, majko mu? Tad si jedan puta već nešto skuvala. A što da ti skuvam? Ti si znao koga venčavaš? Da venčavaš jednu društveno angažovanu, jednu fakultetski obrazovanu devojku koja nema tamo vremena za razvijanje kora za gibanicu, ali znaš? A ne, donosila si ti meni, srce moje, kad smo se zabavljali. I gibanicu, i pitu zaljanicu, i savijaču, i urmašice. To ti je donosila moja jadna majka dok je bila živa. Da, kad je umrla, Bog da je dušu prosti, ostavila je punu knjigu recepata. Sve prepisano i napisano, pravo za veštanje. I kapana, i jagnjeća sarmica, i prebranac, i glavuške metu. Sve od A do Š, kao u enciklopediji. Jo, šta li riješ po tim fiokama tamo? Razim recepte, evo ih. Kad već nemam ženu, onda mogu da imam recepte. Nemaš. Recepte sam bacila. A šta onda ovo? Koncept mog referata o zadacima u narednom kvartalu. Ili ti, recept za napredovanje u karijeri. Ako, gospodine, nisi znao, žena ti je predložena za jedno od gradskih struktura. Dajte recept, jedino interesuje. Tačno, a i tebi ću jedan recept da dam. Ako hoćeš ovakvu ženu, boga mi ćeš morati da je pratiš i na društvenom planu. Da trči da skupljam članarinu za SSSRN u ovim godinama. A što da ne? Mnogi su tako počeli. Da se pentram po soliterima s ovim kilogramima. Ma bar ćeš da ih skineš. Da trčim od vrata do vrata sa prošerenim venama. Jo, vene si dobio od preterane mase koju držiš na tim tvojim nogama. Ne. Tu masu sam ja dobio od suve hrane i od naduvanih pečenih pilića. Pun sam ženskih hormona. A ti si puna muških i zato ti interesuje jedino karijera. Tačno. Neće žena da kuva, neće rađa. Neću, boga mi neću. Izgledaš kao balerina, kao da igraš u Labudovom jezeru, a ne tamo što sedite po mesnim zajednicama i treparete, trkljate o kantama za đubre. Jel da? Jeste? I sad bi mene htelaš da me gurneš među pionire. Da stojim na ćošku sa kanticu Crvenog krsta i da skupljem priloge. Neće moći, gospodine, neće moći. Morat će, gospodine, morat će, boga mi će morati, jer ja već imam alternativu, da znaš.